I gdje ste ljudi? Evo nas ponovo opet gledate srpske gamere. Igramo Happy Wheels. Oba. Mali čučuljak. Mario. Ovo je Super Mario mapa. Oba. Ja rekao treba da preskočim. Ovo je Super Mario mapa. Super Mario, opa. Šta sad ovdje? Ja rekao treba gore. Dete, ostavi, čuvaj, mamu reci da je volim. Ode mozak. Ajmo. Mali, beži, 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 ćale, ćale, ćale. To bi bilo to što se tiče Happy Salababa. Pričaj nešto, ajde, srpski gamer. Ne znam šta god rećeš. Destora ljudi, ja vas podavljam. Destora ljudi, ode muđe. Muđe, ođe. Muđe, ovdje da mi snimamo. Jeste. A sad se zove. Sine. Sine, pogini ti, tata mora da preživi. Evo. Oćeš. Aj stojim. Zalati se. Sine, stavi pojas. Pometemo. Uvatit će te Murija. Ispevamo baf. Sine, zamalo. I ja, ljudi moji, ovaj puca od debela kurca. Samo da pukne brzo. Moramo rikvrc. Evo dete, prošli su mu džigericu. Gdje se vraća ga? A tu sam trebao boć, šta gdje se vrati? I sada ćemo igrati neki level kada moj drug kaže stop. Stop! The Ghost Train. Ja znam ovo, bežite od voza, proganja vas neki voz. Sine, čuvaj mi mamu, reci da je volim. Beži brzo, beži. Beži sine, beži. Staklo je ovdje. A gdje sam ja? Evo ga sin. Gledajte kako se nabada sin na sic njegov. Oj ljudi moji. Prost mu je želudac. Kaži opet neki broj 1 do 5. Stop. Te ovce. Poslije ćemo da snimimo live jedan, a? Probamo, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se ja i moj srpski gamer da li da snimamo live, ljudi moji. Vidjet ćemo. Da rešite da li da snimamo ili ne. Džigirica. Imate samo 15 minuta. Stop! Imate koliko god hoćete, samo nam recite da li da snimamo live. Svi u pušku, brate. Sad kuca. Ode džigerice, ljudi. Juri flash. Jedan. Jeste tu. Jedan. Još jedan. Pustiš nam dole, neće. I evo nas, ljudi. U jednom liftiću. Ljudi moji. Ode. Pucaj. To je bilo to za današnjem tutorialu. U današnjem klipu. Lajkujte. Šerujte. Pobedili smo, samo da znate. Lajkajte, šerujte, subscribeujte i komentarišite. Post.